i žene. Naravno, od onda pa do danas prošlo je 35 godina, pesnici su se zatvorili duboko u svoju hermetičnost, u svoje paradokse, u svoje ironije, a za razliku od njih, žene su se otvorile. I naravno, pojavio se ovaj treći milenij, koji smo svi čekali, za koji kažu da je milenij ženi. Ja hoću da verujem da je to milenij žene i hoću da verujem da sve ono što je dobro, uzvišeno, lepo, sve ono što je nesvakidašnje, može da nam se ponudi kroz žensku priču. Naravno, pesnici su bili ti koji su bili okrenuti večnosti, oni su bili okrenuti i još uvek teže ka nekoj beskonačnosti i tako dalje. Žene su tu da budu na zemlji, da budu zemlja, da nas drže, da nose u sebi onu stvaralačku i kreativnu energiju koja nam je neophodna, da budemo u svakom trenutku ono što u stvari svaka majka želi za svoje dete, da budemo ljudi, čestiti, dobri, da sve bude lepši, da ne bude opterećen ludilom kočopernog, poput petlića, muškog, falusoidnog poimanja života, pa se onda dešavaju ratovi, dešavaju se ludila, dešavaju se haosi. Iz tih haosa onda se opet ujavljaju žene koje kao majke, kao supruge, kao žene prihvataju sve to, pokušavaju da dovedu u neku normalu, u neki drugi život. Zato sam s oduševljenjem prihvatio ideju naše i vaše prijateljice i sugrađanke, autorke Dijane Subotički, kad mi je rekla da sprema jednu knjigu o ženama iz Vojvodine koje se bave politikom. To je nešto najuzvišenije što je moglo da nam se desi. Mi smo shvatili da velikih pomaka više nema. Pomaci moraju da se dešavaju svakodnevno i moraju da se dešavaju sitno, tiho, ali redovno i uporno. Takve pomake u našoj državi, na našoj političkoj sceni čine žene. Životne priče naših uvaženih političarki u knjizi Životne priče političarki iz Vojvodine koje je priredila Dijana Subotički su baš takve. One nam daju veru da sutra, to sutra koje svi tako željno očekujemo, može da bude sasvim drugačije i žene mu daju tu dimenziju. Ja vas molim da pozdravite sve naše autorke jednim gromkim aplauzom. I naravno samo ću da kažem još dve reči. Ovo je treća knjiga Dijane Subotički. Prva knjiga je vezana za dostupnost informacijama od javnog značaja u našem i evropskom pravu. Druga knjiga Dijane Subotički se zove Sećanja na Sinišu Jakonića, našeg Sinišu Jakonića, kom je sad negde otprilike godinu dana od smrti. I naravno, pred vama je treća knjiga o životnim pričama političarki iz Vojvodine. A sada bi naravno reč dao uvaženoj recenzentkinji knjige Marije Stradić. Marija, izvoli. Hvala. Ovaj nadahnuti početak može biti inspirativan za nas koji ćemo govoriti, ali meni danas najvažnije da kažem da sam zaista zadovoljna i kao aktivistkinja i kao neko ko Dijanin rad prati još od srednjoškolskih dana, što ona vrlo posvećeno radi na svom obrazovanju i što Kikinda uskoro dobija jednu doktorku nauka i to u oblasti rodne ravnopravnosti, dakle žena koja će završiti postdiplomske i doktorske studije roda na Univerzitetu u Novom Sadu i to su važni trenuci u razvoju ženske scene u Vojvodini, rekla bih i u Srbiji. Verujem da mnogi od vas znaju i druge uspehe Dijane, pre svega u oblasti novinarstva, već je nagrađivana i sve to skupa
ovom danu daje jedan svečani ton. Dobro je kada se godine završavaju sa knjigama. Uz profesorku Svetu Savić bila sam počastvovana da mogu napisati nekoliko redova o istraživanju koje je Tijana sprovela u okviru svog doktorskog rada. Imajući u vidu profesorkinu preporuku da se intervjui koje je kao životne priče političarki iz Vojvodine već bila sabrala i uradila, odlično je da su i postpesimisti Kikinde postali još jedna od ovdašnjih organizacija koja se bavi rodnom ravnopravnošću. Drago mi je da se Kancelarija za mlade gospođe uključila u ovaj pokret. Oni su u okviru projekta Zavoda za ravnopravnost polova takođe preduzeli neke korake. Imamo nekoliko ženskih organizacija u gradu. Dakle, Kikinda ostaje jedno dobro mesto za negovanje kulture rodne ravnopravnosti i Dijanini napori jesu doprinos i takvom drugačijem poimanju odnosa u zajednici, pre svega odnosa među polovima. Da kažem nekoliko reči o zapravo metodi životnih priča, odnosno životnih ispovesti i znamenitih žena koje su ženske studije istraživanja preduzimali, obične žene iz različitih nacionalnih zajednica Vojvodine, i da ukažem na činjenicu, jer smo ovde pre početka tribine diskutovali kakva je to zapravo metoda intervjua, po čemu se ona razlikuje od novinarskog. Dakle, ovde je ideja da se ženama da prilika da ispričaju svoju priču, da one koje intervjuiše što manje kanališe i da to budu slobodne misli i osjećanja onih žena koje govore. Dijana u tome apsolutno uspela i mislim da je i njeno novinarsko iskustvo, ali i aktivistička pozicija, dakle nekoga koja je angažovana u ženskom pokretu, tome je veoma doprinelo. Jednako su bile dobre i sagovornice, to vidimo iz intervjua koja sam pročitala i koje ćete i vi čitati. Dakle, političarke iz Vojvodine bile su otvorene za ovu vrstu razgovora. Vesna Belić-Francuski, Gordana Bulatović, Čuđina Jerinkić, Stanislava Krnjeg, neke od njih su sada tu, Olena Pavlova, Judit Popović, Janita Žiroš-Jankjević. To su žene sa kojima je Dijana razgovarala i ima mnogo toga što sam u njihovim životnim ispovestima videla kao neke važne zajedničke tačke. Iako su to žene koje dolaze iz različitih političkih partija, imaju, dakle, drugačije ideologije iz kojih nastupaju i mi ih najčešće i vidimo u javnom prostoru, u ulogama predstavnica svojih političkih stranaka. Ovdje ih vidimo u jednoj novoj dimenziji, rekla bih daleko ljudskiju, to sam čak i napisala u recenziji. Mi vrlo retko vidimo prava lica, oni koji predstavljaju političke stranke. Naše su političke stranke kreirale jedan mrtvi svet u kome zapravo ne vidite stvarne ljude, ne vidite čak ni njihove autentične ideje, čujete mnogo floskula, čujete mnogo laži i to je sastavni deo naše političke svakodnevnice koji degutira ljude za ulazak u politiku. Takođe mi je bilo veoma važno da saznam šta je ove žene podstaklo da uopšte ulaze u političke stranke i da se politički angažuju. Šta su ti pravi motivi, da li su ti ženski motivi drugačiji od muških motiva? Ja imam sada svoje viđenje toga, prepustit ću vam kada budete čitali da i vi otkrijete njihove motive za bavljanje politikom. I tu bih se negde složila sa Ludničarom da ovde ima već u ovim pričama mnogo potencijala i vere da zaista kritična masa žena može da vodi drugačiju politiku nego onu na koju smo mi navikli. Negde imam utisak da je u svom istraživačkom naboru i Dijana tragala za tim. Da li žene donose novi kvalitet? Da li je sve ono što čujemo kada se debatuje o kvotama i obaveznoj zastupljenosti 30% manje zastupljenog pola na listama, u političkim telima, u skupštinama, u
izvršnoj vlasti, da li je to ključni element? Da li je ta kritična masa i kvantitet prisutnosti jednog pola dovoljan da promeni politiku? I možda to i jeste ključno pitanje. Dakle, mi svi znamo da kada odlučimo da napravimo CD-vitu, moramo da stavimo dovoljno CD-vite da bi to imalo neki ukus. Tako je i sa prisustvom novog elementa u politici. Žena mora da ima dovoljno da bi one, kao novi element, mogle da imaju sinergijski učinak ili da prepoznaju minimum ženskog interesa u politici. Takođe, žene u politici imaju dvostruke uloge. Imaju odgovornost prema partijama koje su ih delegirali i s kojih dolaze, i to je jedan strašni teret koji moraju da ponesu. S druge strane, imaju odgovornost prema ženskom delu populacije koje oni suštinski predstavljaju. Dakle, one ne predstavljaju samo političke partije, one predstavljaju polovinu populacije. I njihov je zadatak da pomire i to svoje partijsko i to svoje delovanje iz pozicije žene za žene. Vrlo često političarki biraju da se odreknu ovog drugog i da ostanu samo vojnikinje svojih partija. I onda mi suštinski nemamo taj očekivani kvalitet i onda je ona CD-vita s početka ove priče zapravo veoma lošeg ukusa. Ono što me ohrabruje to je da čitajući ove intervjue vidim da je moguće da pravimo neke nove ukuse. Takođe vidim da je moguće da žene sarađuju. Reč saradnja je u srpskoj politici nepoželjna, strana reč, koja, nažalost, kao da nije dobro došla u društvu koje je inače rastočeno, bez saradnje ni neće biti nikakvih pomaka. I rekla bih da žene koje su predstavljene u ovoj knjizi imaju potencijal za saradnju. To je dobra vest. Takođe, za nas koji smo u ženskom pokretu i nastupamo iz uloge aktivistkinje iz koje, recimo, i ja večeras nastupam, važno je da znaju koliko je ženama u političkim strankama teško. Mi smo vrlo često sklone da osudimo političarke i kažemo da, ali one kada uđu u parlament, one kada uđu u vladu, zaborave. Da postoje ženski problemi, da postoje ženski interes. Ova knjiga pomaže da razumemo kontekst u kome se one kreću i neki od njih vrlo otvoreno govore o problemima donošenja odluka unutar partijskih struktura i unutar institucija. Dakle, vrlo često se odluke ne donose u strukturama koje su definisane odlukama i zakonima ili dokumentima, već iznad tih struktura, u neformalnim centrima moći. Žene se u takvom miljeu, u takvom prostoru teže snalaze i još teže dobijaju prostor. I zato je ova knjiga takođe dragocena. Dakle, da spoznamo u kakvom prostoru žive one žene koje su se osmilile da budu u muškom prostoru, a prostor politike definitivno još zadugo u Srbiji ostaje prostor muške dominacije. Azbučnom redu, nikom nećemo davati posebno, nego po azbučnom redu, to je najbolje. Vesna, izvolite. Ja sam tako i shvatila da će ide po azbučnom redu, a ne po zasluzi bilo čije, zato što pre svega da vas pozdravim, dobroveče svima i hvala što ste došli da čujete i ovo nešto od nas. Ja sebe ne smatram ovde nekom koautorkom, smatram da su svu zaslugu za izdavanje ove brošurice, knjige, kako god u stvari zaslužila Dijana. Sa njome imam jako dobro iskustvo vezano kroz ceo ovaj rad do sada.
jer je veoma otvorena i to je ono što se meni jako dopada kao žene, da bude otvorena i jako i napadna ili bilo šta već kao novinarka. I kad je pozvala i rekla da je treba jedna priča o meni zbog toga što je to sastavni deo njezinog doktorskog rada, ja sam to prihvatila, u nekim slučajima možda to ne bih uradila. Ovo je prihvaćeno baš zbog te dobre saradnje naše i zbog toga što me je oduševilo da tako mlada žena postane doktor i dobije disertaciju vezanu baš za ovu temu koja ne ole svi da se bave. Ne ole svi da pričaju o tome, to vi isto jako dobro znate. U sali je sad više žena nego muškaraca. Nije minus nego plus, ali iz tog čistog razloga sam prihvatila tu jednu priču i shvatila sam to baš tako, kao što sad i kažem, znači čisto jedna priča iz njih dve žene. Uopšte nisam razmišljala o tome da će ona od toga u stvari mene toliko inspirisati sa dva pitanja da počne da priča sve ono što je bilo u tog ovih proteklih 50 godina mog života. I nisam očekivala da će ona to sve da stavi baš na papir. Očekivala sam da će ona da izvuče neke teze i da to bude neka njena dalje priča koja će upotpuniti priču svih ostalih žena koje su ovde navedene. Međutim, eto, ispalo je tako da je ona to napisala baš onako u saglasnosti sa svima nama. Meni je izuzetno drago to što je ona uspjela i nadam se da će u buduće ovo biti jedna odskočna daska da može da napravi i još bolje analize, jer će iz ovoga svakako izvlačiti za svoju disertaciju i neke prelazne i drugačije elemente. A svako od vas ko pročita ovu knjigu, nadam se da će shvatiti da smo mi ovde nazvane političarke. Ja sebe ne zovem političarkom, bez obzira što sam u politici od nekih 16. 17. godine, pa ćete prijeti ako pročitate priču. Jer ja kažem, pre svega, ja sam žena, ekonomista, pa onda sam političarka. E tako će to i ostati. Saradnje moji dijeni, čini mi se da je počela baš ovde u ovom prostoru, da je tako. Nekako smo zatvorili ovaj krug, imale smo različite situacije u toku naše saradnje i ono što ja cenim kod Dijane je ta njena upornost, da se obrazuje, da radi na sebi, da stalno radi, može da bude primer mnogima. Koliko truda i rada je uložila i svoju karijeru i svoj život i sve ono što je postigla do sada. Ja očekujem zaista puno od njega, prvo zato što znam da nekada nije bilo lako, da je bilo i teških trenutaka, da smo zajedno prolazili kroz sve i svašta i da je zaista izrasla u ženu koja može da bude primer mnogima kako samo upornošću i radom može da se dođe do nekog uspeha. E sad zavisi od toga šta ko smatra da je uspeh u životu, ali poziv da učestvujem da joj pomognem na neki način svojom pričom u njenom doktorskom radu, nisam nijednog trenutka razmišljala prosto. Smatrala sam da je to moja obaveza, zato što je i Radio Televizija VK, čiji je Dijana sastavni deo, deo mog života praktično. Dakle, koliko god mogu da pomognem u svakom trenutku, ja to uradim zato što mislim da je tokom mog života i moje političke karijere Radio Televizija VK bila značajan oslonac, podrška, šta god, kako god to da kažem. Mislim da je priča o ženama u politici izuzetno zanimljiva, da ima više slojeva. Drago mi je što će da se ona sad izanalizirati kada bude propustila kroz razne filtere. Nisam pročitala sve, ali onako ono nasumice što sam pročitala već vidim da može tu puno različitih
nivoa priče da bude, vidim, prepoznajem dosta sličnosti nekih stvari o kojima nisam ni razmišljala. Mogu da se naslutim, da smo i različito godište, iz različitih porodica, različito smo rasle, različito se školovale, različite smo partije, ali nekako ima dosta sličnosti. Ono što je meni posebno interesantno i što kad sam ja u pitanju, želim da čujem naučno objašnjenje kako uopšte imam snage da ostanem u politici sve ove godine. I ono što mogu da zaključim, evo i nakon jučerašnje skupštine koja je trajala 8 sati, da treba pre svega sačuvati razum i dostojanstvo, posebno kada su žene u pitanju, je šta nas to motiviše da u stvari se bavimo politikom. Jer je politika muški svet, politika je muški posao, posebno u Srbiji, na Balkanu. Jako je teško biti političarka u Srbiji. Jako je teško nametnuti neke druge kriterijume, drugi način razmišljanja života. Jako je teško naterati političare uopšte da se ne donose odluke u kafanama, da to ne bude stalno iza nekih zatvorenih vrata, da to bude... I ono što mislim da će žene doneti politici, to je ta transparentnost, javnost, doslednost. To prepoznajem i kod svih svojih političkih protivnica i žene iz svoje stranke koje uspeju da opstanu više od 10 godina na političkoj sceni. Naravno, uvek ima onih koje misle da je politika odskočna daska za neki unosan posao, za dobru udaju ili za neku karijeru na brzinu. Znam iz iskustva da to nije tako i da su uglavnom sve prevare, da jedino ta doslednost može da ti da trajnost u politici. Drago mi je što vidim da ima sve više žena, ali ono što je osnovno je to da mora zaista puno da se radi na obrazovanju, stalnom i formalnom i neformalnom, i drago mi je što je Dijana ovom knjigom skrenula pažnju. Moram da priznam da nisam baš bila sigurna koliko će biti interesantno za čitanje, ali kad sam juče čula jednog našeg kolegu, ovo sad nema ovde nažalost, kako citira naše rečenice i prebacuje nam što smo rekle ovo ovako, a što ono onako, onda dobro, eto, neko će i pročitati knjigu, pa možda neko bude na korist. Hvala, u svakom slučaju nije ništa se bavio ovom listu. Početak bio inspirativan, onda ste vi sada, najavljujući sve nas, bili posebno inspirativni. Kolega nije razumeo. Da, bravo. Još jedan aplauz. Ja mislim da kolega nije razumeo, ali dobro. Pre svega vam hvala što ste odvojili vreme svoje da budete prisutni ovde. To znači da postoje ljudi koji su nam, bez obzira na to koliko je to vremena, posvetili svoju pažnju, dali nam na značaju ili, da kažem, ispoštovali ono što mi radimo. Bez obzira na to da li u ovoj sali ste opredeljeni politički ovako ili onako. Ono što je zaista moj najveći utisak kad je ova knjiga u pitanju i kad je Dijanin rad u pitanju, ja ne mogu da se osvrnem na veliku saradnju sa Dijanom, ja samo mogu da kažem da sam za sve ove godine koje su protekle imala jedan vrlo korektan poslovni odnos sa njom kao sa novinarkom. Nismo imale do sada ovu vrstu kontakta. Ja sam se odazvala jer je u njenom pozivu bilo puno iskrenosti, bio jedan zadatak koji sam ja prihvatila puno profesionalno, jer prosto su to moji maniri. Dakle, ja kada prihvatim da nešto radim ja, ili to radim kako treba, ili uopšte ne radim.
Dakle, stvar procene je nešto što onako možda je malo teže napraviti dobru procenu, ali ovdje sam napravila odličnu procenu. Moram, za razliku od mojih koleginica, da vam kažem nešto malo drugačije. Ovdje ćete pročitati nešto što nikada niste mogli da čujete o nama ni u jednoj varijanti. Ni kroz javni nastup, čak mislim da ima stvari koje moji dobri prijatelji ne znaju. Ili nije bilo prilike da o tome razgovaram. Dijana je napravila takvu jednu inspiraciju, vidim sada i kod svih nas, da je mene, ja se sad ježim, to sam rekla i Dijani tad kad sam razgovarala, zato što je, kada je priprema bila rađena ove knjige, bilo toliko spontano u tom razgovoru, Dijana je zaista na jedan svoj poseban način nas motivisala da govorim. Ona je meni u pripremi rekla, znaš jedan slova, ti na pitanje možeš da odgovoriš sa dve rečenice ili da o tome govoriš 25 minuta. Ja te neću prekidati. Ona je postavljala pitanje i ja sam govorila upravo onako kako sam se osjećala tog momenta i kako su neka sećanja shodno postavljenom pitanju me izlazila. Ja sam izgovorila neke stvari iz mog života koje zaista, osim u ovoj knjizi, nemam druge. Ima u životima moje porodice, ima u životima, recimo, u životu moje rođene sestre, koja se ovdje pominje, kojoj sam dala da pročita to kao sirov materijal i koja mi je poslala poruku, ne mogu doslovce da ne pričam, ne bi bilo u redu, ali je rekla, slušaj, uživala sam i rasplakala si me. Nju jesam, zato što je ona sa mnom živjela taj život. Vas verovatno neću, jer hvala dragom Bogu, pa nema tu toliko tragičnih momenata da bi to rasplakalo jednog čitaoca, ali zaista mislim iz ove perspektive u kojoj se mi sada nalazimo da su to priče koje nigde, osim u ovoj knjizi, nećete moći da nađete. Nema tu pretjerano mnogo priče o tome koliko je politika za ženu važna i koliko je ona nama teško pala. Ima, naravno. Jer se kroz te naše životne priče proživaju i svakodnevne aktivnosti i ono što je lepo i ono što je vrlo teško. Spojiti ženu kao majku, spojiti ženu kao javnu ličnost i spojiti ženu kao, da kažem, sve drugo. Kao što Radovan na početku rekao, jednog stožera, nije nimalo jednostavno, ali ja sam uživala zaista dok sam ovo radila sa Dijanom i Dijana je bila dovoljno strpljiva. Ona je jedna vrlo savjesna, posvećena svom zadatku osoba i ja apsolutno nisam očekivala nikakav drugačiji rezultat nego ovako ukoričen. I evo Dijana, ja sad ovdje javno kažem pred svima, ukoliko i u budućnosti bude bilo sličnih zadataka, ja ću se tebi vrlo rado odazvati. Vas zaista pozivam da ovo pročitate, bit ćete vrlo relaksirani, sigurna sam da ćete uživati i možda ćete nas kada sutra budete sreli na ulici ipak malo drugačije gledati. Ranije nikad nisam imala prilike na ovaj način da učestvujem u izradi nečije disertacije. U stvari neko mene da pita kakav je to bio moj život i što sam ja sve u životu radila. Ja sam prosvetni radnik po profesiji, profesorica sam fizičkog vaspitanja i radim u ekonomskoj srednjoj školi i nikad sebe nisam smatrala nekom klasičnom političarkom. Volim da se bavim s ljudima, volim da pomažem svima, volim da vas upravim omladinu i nekako sam uvijek bila da opetim ljudima, građanima. Tako da je bio veliki izazov, izuzetno veliko zadovoljstvo zarađivati sa Dijanom. Ona je veoma profesionalna, izuzetno savjesna i vredna
i mislim da je to u svakom slučaju jedno veliko iskustvo. Tema kojom se bavila Dijana je zaista tema sadašnjice. Mislim da treba što više žena da učestvuje u političkom životu. Ja dolazim iz jedne takve sredine, zove se Senta, ženskog je roda. I Senta je poznata po tome u Vojvodini, pa mislim i u Srbiji, da žene potrebala u reč u politici. Ima nas jako puno, recimo u sadašnjem sastavu Skupštine opštine sve šefice, u stvari sve su šefice odborničkih grupa. Tako da ta novina, ima nas dosta i žena u Skupštini opštine, i ta novina što su žene šefice odborničkih grupa, da su žene predsjednice opštinskih organizacija različitih političkih stranaka, dovelo do toga da su Skupštine sasvim drugačije, da nema toliko puno agresivnosti, mnogo su i diskusije konstruktivnije, priča se o temi, traži se konstruktivno rešenje, znači svakako učestvo žena u političkom životu Srbije će sigurno poboljšati kvalitet života i dalje. Tako da mislim da je velika stvar napisati ovu disertaciju, trebalo bi da to pomogne društvu uopšte. Znači, društvo malo drugačije da posmatra žene, uloga žena u društvenom životu i da da nakon neki posticaj da nas bude što više na političkoj partiji Srbije, Vojvodine, pa da naše govore. Tako da, ja mi želim sve najbolje, puno, puno uspjeha u daljem radu i zaista bih voljela da ima neki nastavak ove priče, baš onako možda i neki psiholog ili neko stručno lice da izanalizirate naše životne priče, da vidimo šta još treba da poboljšamo, kako dalje. Da, naravno. Jeste, jeste. I zaista čitajući sve ono što sam ja ispričala je napravila neku retrospektivu onako celog mog života. Kako sam pročitala, videla koji su tu bili ljudi koji su mi na bitan način doprineli da ja budem uspešna, koji su tu bili u detinjstvu ljudi koji su mi puno pomogli, koji su mi usmjeravali, vaspitavali, moji profesori, nastavnici, roditelji, prijatelji. I od ove, kako sam to pročitala, svaki put iskoristim priliku kad vidim te ljude. Oni su još vidi moje razredne, tako dalje. Ja svima uvek kažem da su ti ljudi koji su mene naučili mnogo toga, koji su meni nekako odredili put kako treba u životu i mislim da njima mogu biti zahvalni što sam tamo gde ja sam danas. Vi žene ste u mojim ovako mislima, ne, niste bile marginalizovane, ali osjećajući ono, videći šta se događa ženama u našem društvu, shvatam da niste daleko od nas osoba sa invaliditetom i da odnos društva prema vama ni malo nije drugačiji nego prema nama osobama sa invaliditetom, bilo koji da je invaliditet u pitanju. Na početku mog životnog rada sa osobama sa invaliditetom, dve drage dame su mi mnogo pomogle. Prvi intervju kojem sam dao ikada je bila Marija Srdić. To je bio prvi obeleženi 3. decembar u državi Srbiji, kada niko nije ni znao da malo postoji 3. decembar, znali smo Marija i ja. Posle se i Dijana priključila, pa i dan danas smo mi jedna od retkih opština gde predsednik opštine svojim sugrađanima svakog 3. decembra ukazuje čast da bude sa njima par 5-10 minuta. Tako da sam našao nešto u ovoj knjizi, verovatno ga pročitam, znači nešto više o vama. Ja imam jednu među vama sa kojom često razmenjujem iskustva, makar da smo različito političko ubeđenje. Ali mi dalje razgovaramo, pričamo i uvek nalazimo odgovarajuće rešenje. Tako da sam vam zahvalan što ste ovakvu jednu knjigu namestili, u stvari stvorili. Da li će biti neki nastavak ili neće, vidjet ćemo.
Ja sam došao da vas čujem i jako mi je drago. I odavde ću otići mnogo bogatiji, ako ništa drugo, duhom. Hvala vam.